Stavit ćemo tost hleb sa viršlama i jajem. Mnogo je fino, brzo i malo drugačije. Malo smo stavili maslaca. Tako. Znači naš sendvič se ne peče dok sve ne napravimo što treba. Malo bibera. Jaja nisu trebala da ovdje budu, nego samo u sendviču, međutim hleb je nešto malo nije kvalitetan ovaj tost, pa je tako sad. Znači vi se potrudite da vam ne izađe iz hleba. Senf. Stavljamo hleb. I sada ćemo 2 minuta da pržimo sa svake strane na malo višoj vatri.